Juče, gospodine gradonačelniče, niz veoma značajnih tema. Na prvom mestu bio izveštaj o završnom računu budžeta grada za prošlu godinu i ovom prilikom većnici su se saglasili da je zaista i prihodna strana i rashodna bila jako dobra, realan budžet, pa evo da malo prokomentarišemo najpre to. Meni je veoma drago što dugi niz godina za redom mi možemo da raspravljamo o rebalansima, završnim računima i budžetima na jedan kvalitetan način i uz zadovoljstvo. I završni račun za 2016. godinu je takođe dobar, bez deficita, sa suficitom. Deo suficita je raspodeljeno u rebalansu na prošloj sednici Skupštine. Deo suficita će biti raspoređeni na narednoj sednici. Želimo da još malo složimo neke obaveze ili neke nove investicije koje želimo da finansiramo tokom ove godine, zato je predlog da se rebalans razmatra na sednici u junu. Zadovoljstvo je tim pre veće kada vidite izveštaj možda na državnom nivou da najveći deficit u konsolidovanom računu trezora na državnom nivou, dakle kada uzmete sve u obzir i ministarstvo i državni budžet i budžete lokalnih samouprava, prave uprave lokalne samouprave. A Pirot nije među tim lokalnim samouprava, već je obrnuto, Pirot je među dobrim lokalnim samoupravama koji ima uvek suficit i uvek realno ostvarenje i prihoda i rashoda, tako da se nadam da će odbornici skoro jednoglasno, ja bih volao da to bude jednoglasno, usvoje završni račun za 2016. godinu. I da se u junu rebalans, je li tako? Da, i u junu ćemo predložiti rebalans, kao što sam rekao, pošto se umeđu vremenu javljaju neke investicije koje moramo da odložimo zbog nerešenih imovinskih odnosa, iako imamo dobru volju da to radimo, pojavile su se neke tužbe, neki novi zahtjevi budžetskih korisnika i za prenamenu, imamo i neke vanredne prihode, na primjer imamo prihod od raspodele dobiti po završetku poslovne godine i slobodne zone Pirot na nekih 11 miliona dinara i tako dalje. Dakle, želimo da jedan kvalitetan rebalans uradimo u junu i da tokom leta budžetski korisnici imaju na raspolaganju taj novac i realizuju svoje aktivnosti.